Psalm 132. Opomeni se, gospode Davida, i sve smenosti njegove, kako se kunuo gospodu i zavetavo Bogu Jakovljevom. Neću ući u šator doma svog, neću leći na postrju odra svog, neću dati sna očima svojim, ni veđama svojim drema, dok ne nađe mesta gospodu, stana Bogu Jakovljevom. Evo, čusmo da je u Jefremovoj zemlji, nađo smo ga na poljima Kirijat Jarimskim. Uđimo u stan njegov, poklonimo se podnožju nogu njegovih. Stani, gospode, na počivalištu svom, ti kovčeg sile tvoje. Sveštenici tvoji neka se obuku u pravdu i sveci tvoji nek se raduju. Radi Davida, sluge svog, nemoj odvratiti lica od pomazanika svog. Zakleo se gospod Davidu u istini, od koje neće odstupiti, od poroda tvog posadit ću na prestolu tvom. Ako sinovi tvoji uščuju zavet moj i otkrivenja moja kojima ću ih naučiti, onda će i sinovi doveka sedeti na prestolu svom. Jer je izabrao gospod Sion i omilo je mu živeti na njemu. Ovo je počivalište moje uvek. Ovde ću se naseliti jer mi je omilelo. Hranu ću njegov blagosloviti, ništa njegovo nasitit ću hleba. Sveštenike ću njegov obući u spasenje i sveti će se njegovi radovati. Tu ću učiniti da uzrasta rog Davidu, postavit ću videlo pomazaniku svom. Neprijatelje ću njegove obući u sramotu, a na njemu će cvetati venac njegov.